S svojimi predstavami ste presenetili večino slovenske nogometne javnosti. Ste z najmlajšo ekipo v prvi slovenski ligi presenetili tudi sami sebe? Pa nisam iznenadio. Ako je javnost iznenađena, to je onda možda i sa razlogom i s pravom, ako su gledali neke stvari koje se letos dešavale i pre svega komentarisali grupu igrača koja je već onako iskusna na slovenčkim terenima, pa više nisu naši članovi od letosa. I onda je ušla jedna mlada ekipa, nova, ona je nova i tek je evo spojila ovih 21 utakmicu jesen, pa sa te strane razumem i neko to iznenađenje. Sa svoje lične strane nisam iznenađen, jer znam šta smo radili i koliko smo radili i čak sam očekivao da možda neke stvari budu i bolje. Tretje mesto in 35 točk je izjemno lep izkupiček, še posebej, če v obzir vzamemo številne spremembe, ki so se zgodile v poletnem prestopnem roku. Pa da li je dobro to, tih 35 bodova, to mi pitite, jel da? Pa ja mislim da jeste, to je onako jedan zavidan broj bodova. Evo sad mi pada na pamet, kad sam došao 1. aprila, Domžale su imale 32 boda kad sam preuzeo kluba, bilo je 9 kola do kraja, sad imamo 35, imamo 6 kola više, 15 kola do kraja. Sa te strane, ako gledamo samo bodove, da. A opet sa druge strane, mislim da po prikazanom zaslužili smo da osvojimo još 10-ak možda bodova više, ali na kraju krajeva ne vredi ta priča. Tabela uvek pokaže pravo stanje, tako da trenutno smo na preseku, na pauzi, na preseku smo treći, to mesto vodi u Evropu i to je zaista, ja mislim, sjajan rezultat ove mlade ekipe. Največja rak rana vašega moštva je bila forma na domačem stadionu, na 10 tekmah le 10 točk, medtem ko ste v gosteh zbrali kar 25 točk in ste v tem pogledu najboljši v ligi. Pa da, tako je ispalo i zaista ne vidim neke dublje razloge da osim te realizacija je ono što je nama bio problem i ta realizacija je bila problem posebno kući. Nekako smo lakše i brže davali golove i manje prilika promašivali na strani ili bi prvo dali gol pa bi onda promašivali neke šanse, a ovde se dešavalo obrnuto. Ne vidim drugi razlog, jer smo svuda imali isti prilaz igri, a to je bilo da probamo da igramo na gol više i da uvek što pre dođemo do gola, tako i kući, tako i na strani. Ali zaista je onako čudan podatak i evo imamo 3 meseca se bavimo time da smo najnezgodniji domaćin, gost, a najbolji domaćin, naravno, po protivničke ekipe. V povprečju ste prejeli točno gol na tekmo in imate za Mariborom in Celjem tretjo najboljšo obrambo v ligi. Kljub temu vam je največ težav povzročalo doseganje zadetkov. Celotno jesen smo govorili o učinkovitosti. Pa malo smo dali golova, ipak i tih 26 golova, to je razlog ta realizacija na osnovu stvorenih šansi. Znači, toliko je priložnosti da smo morali da damo bar još 5-10 golova i da to bude možda nekih 5 ili 10% iskorišćenih 100% priložnosti. Sa druge strane, da, treća smo odbrana, jedno vreme smo bili drugi i tu smatram da smo primili neki gol više nego što bi trebalo. Sad, dobro, ja sad ispada nikad nisam do kraja zadovoljan, ali ajde bar da smo treći po efikasnosti, kao što smo treća odbrana, onda bi bili i drugi na tabeli. Ali dobro, šta je tu je, izvućemo pouke, radit ćemo na ispravljanju ili na usavršavanju, zavisi kako gde i verujem da ćemo puno bolji još biti na proleće. Če odštejemo avtogol, na zadnji tekmi proti Aluminiju se je na listo strelcev upisalo kar 17 igralcev. Kakšen zaključek lahko potegnete v tem podatku? Pa podatak mi potvrđuje pre svega da u ovoj igri, načinu igre načini igre, ili je bilo više tih načina koje smo forsirali i gurali i prezentovali ove jeseni, da svi igrači mogu da dođu u gol šansu. Neki u prekidu, ali većina može iz igre da dođe u gol šansu i sa te strane to je sjajno, znači da svako može da ima i zadovoljstvo da da gol. Sad opet pričamo o realizaciji. A sa druge strane, ne bi bilo loše da su se izdvojili 1 ili 2 igrača i da su dali uz ovih 15, a od tih 17 da je dvojica recimo dalo po 7, 8, 10 golova, onda bi to opet povuklo i ono što pričamo o poziciji na tabeli, ali dobro, šta je tu je, probat ćemo da budemo toliko različiti što se tiče prezimena koji daju golove, ali i da poboljšamo realizaciju, pa bih volao da na kraju sezone ih bude isto tako 17 ili možda i 20, ali da su dali po 3 gola u proseku.